Ivana i Borislav su mladi par sa dvoje male dece, a njihovo prijateljstvo započelo je još u školskoj klupi. Upoznali smo se kada je on došao ovde u Godačicu, kod nas u osnovnu školu, to je bilo u prvom razredu. Da bi se 15 godina nakon završetka školovanja pretvorilo u ljubav. Borislav, Boba, kako ga svi od milošte zovu, doselio se sa roditeljima u selo Godačica sa 7 godina, nakon što su 1995. godine izbegli iz Hrvatske. U početku je bilo jako teško, drugi način života, drugi ljudi, promene nagle. Uz pomoć jednog od meštana ovog sela, koji im je u ratnom beznađu ustupio kuću na korišćenje, Bobo i njegovi roditelji novi dom pronašli su upravo ovde, u Godačici. Danas, nakon 25 godina, Bobo ima priliku da konačno postane vlasnik i poseduje svoj sobstveni krov nad glavom. A mi ćemo njemu i Ivani pomoći da naprave pravu odluku za bolju budućnost njihove porodice na selu. Putujemo u Kraljevo, grad na tri reke, koji je sedište Raškog okruga. Zahvaljujući geografskom položaju, rudnim bogatstvima i geotermalnim izvorima, grad je imao veoma burnu istoriju, ali to neka ostane u prošlosti. Nadomak Kraljeva, na obroncima Gledičkih planina, nalazi se selo Godačica. Naša Marija Veljković uputila se u ovo idilično mesto da upozna mladi bračni par, koji želi da ostvari san i stekne svoj dom. Pronalazak ljubavi i životnog partnera ponekad može biti popriličan izazov, pogotovo ako se u isti mešaju, naravno iz dobronamernih razloga, tetke, strine, ujaci, a u današnje vreme sve češće i društvene mreže. Ali šta ako je ljubav vašeg života tu, iza ćoška? O tome će nam pričati naš večerašnji par. Dobro vi nama došli u novi početak. Naš par upoznajemo u kući u koju su se Bobo i njegovi roditelji kao izbeglice doselili iz Hrvatske pre 25 godina. Ja sam Bekić Borislav, rodom sam iz Hrvatske. Ovde u Godačici živim od 95. godine. Završio sam šumarsku školu, trenutno se bavim poliranjem auta. Ja sam Veljković Ivana, imam 33 godine, rođena sam i živim ovde. Po zanimanju sam farmaceutski tehničar, trenutno ne radim, na porodiljskom sam bolovanju, a ovde kod Boba živim već jedno 3 godine. Ivana i Bobo poznaju se od prvog razreda osnovne škole, koju su pohađali upravo ovde u Godačici. Mi smo drugari iz školske klupe. Da, upoznali smo se kada je on došao ovde u Godačicu, kod nas u osnovnu školu, to je bilo u prvom razredu. Tako da se znamo maltene čitav taj period školovanja, osnovne škole, posle već kad je bila srednja škola, nekako su nam se putevi razišli, jedan vremenski period se uopšte nismo, da kažem, viđali. I onda je posle bila proslava 15 godina mature, gde smo se ponovo sreli i tu kreće naša priča. Ubrzo posle toga smo počeli da živimo zajedno. Planirali smo da pravimo svadbu, taj plan još uvek je tu negde, ali smo prosto zbog korone i ove situacije bili prinuđeni da nekoliko puta odlažemo svadbu. U međuvremenu smo dobili 2 dečaka, stariji ima 2 godine i 4 meseca i imamo bebu koja ima 1 mesec dana. Tokom ratnih 90-ih, Bobova porodica bila je prinuđena da napusti svoje ognjište. 95. godine, za vreme rata u Hrvatskoj, mi smo morali da se iselimo iz naših kuća. Prvo smo došli kod rođaka u Banovce, preko nekih prijatelja smo našli jednu kuću u Ravanici. Tu smo se preselili, ja sam došao ovde posle u školu, krenuo sam. Moj otac je počeo da radi kod gazde ove kuće ovde. On nam je ponudio ovaj smeštaj. Dosta je bio dobar za početak dok se ne skućimo. I tako, dan po dan i svih ovih 25 godina smo ovde gde jesmo. Ne dešava se to da neko bukvalno može da ti pokloni smeštaj toliko dugo godina bez dinara plaćanja.
Zahvaljujući dobroti i prihvatanju meštana ovog sela, Bobo i njegova porodica uspeli su da se adaptiraju na veliku promenu u životu. Nije mi bilo lako da se naviknem. U početku je bilo jako teško. Drugi način života, drugi ljudi, promene nagle, polazak u školu, reči. Ljudi su ovde jako dobri, prihvatili su nas kao najrođenije od prvog dana do dan danas, što nas i nekako i ostavilo sve ove godine ovde. Ivana i Bobo veruju da je za njihovu porodicu i dva mala sina život na selu pravi izbor. Prvo što je svima potrebno, to je mir. Toga ovde ima baš dosta. Lep, čist vazduh, ako ga negde još ima, to je ovde. Imaš svoj neki prostor, slobodu, što kaže Bobo, čist vazduh. Ljudi su nekako drugačiji, svi se poznajemo, srdačni su, uvek su tu da pomognu, da ti nekom pomogneš. Tako da je to ono što nas u stvari zadržava ovde. Večno zahvalni dobročinitelju koji mi je ustupio kuću na korišćenje sve ove godine, a koga ćemo upoznati nešto kasnije, Ivana i Bobo spremni su da konačno postanu i vlasnici jednog lepog seoskog domaćinstva. Prijavili smo se za ova sredstva zato što mislimo da ispunjavamo sve te uslove za kupovinu ovog seoskog domaćinstva. Želim da se jednom skućim i da budem svoj na svome, što se kaže. I mi želimo ovoj porodici da konačno budu svoj na svome. Zato naša Marija stiže da upozna Ivanu i Borislava, vidi gde žive i sazna njihove želje za budućnost. Ćao! Ćao. Ja sam Marija, drago mi je. Ja sam Borislav. Iz emisije Novi početak. Ne znam da li primate gosta? Primamo, izvolite. E, hvala. Zdravo. Zdravo. Ja sam Marija, drago Ivana, mi je. Ivana, drago mi je, dobrodošli kod hvala vas. Hvala lepo. Ja došla kod vas na kafu. Izvolite, sedite. Hvala. Sedite. Hvala lepo. Znate zašto sam ovde? Da, znamo. Vi ovde živite? Da, tako je. Tu živim u ovoj kući. Uh-huh. Koja je priča ove kuće? Zašto želite da se selite? Lepo je sređeno, lepa je kuća. Pa, hteli smo da probamo možda još negde, možda postoji nešto bolje od ovoga ili tako nešto. Uh-huh. Vi ovde živite sa tvojim roditeljima, da, tako? Da, tako je. I tu je bebac? Da. I dečak, znači vaš četvor i njih dvoje, jel kuća ispunjava sve vaše potrebe? Pa, za sad donekle i da, ali bi trebalo malo više kroz neki period. Pošto je tu... Barem još jedna soba. Da. Barem, pa dobro, njih dvojica će rasti, jel tako? Da. Trebala da. Bi još jedna soba. Da. Dobro, ja sam danas tu da bismo birali, jel te, između tri kuće za vas, da nađemo jedan novi, lepi dom za vas i vašu porodicu. U stvari, potencijalno novi, pošto i ova kuća ulazi u vaš odabir, jel tako? Tako je. Ali, hoćete malo da nam ispričate o ovoj kući? Ovako, mi smo se ovu kuću uselili 95. godine i od tada u njoj živimo. Mm-hmm. Kao postanari i tako malo po malo vreme je prolazilo. Skućili ste se ovde? Skućili smo se ovde, kupili osnovne stvari za Došla život. Došla Ivana umeđu vremenu. Da, još jedan plus veliki, dvoje dece. Verujem, da. I tako, život je krenuo napred, što se kaže. Kakvu kuću, da ne uzimam u obzir sada u ovom momentu ovu kuću, kakvu kuću tražite? Onako, dakle, vaša kuća iz snova, šta bi trebala da ima? Ćao! Naša kuća iz snova nekako nek izgleda ovako, ali da je još malo veća za nijansu, ako bi mogla da bude. A plac? Plac je okej. A hoćete malo da me provedete kroz kuću, da vidimo kako je? Hoćemo. Hoćemo. Kuća u kojoj naša porodica živi čini se kao idealan izbor. Međutim, procena je nešto veća od predviđenog budžeta od 1.200.000 dinara. Nalazi se na lepoj i mirnoj lokaciji ovog površinom velikog sela Godačica. Ja obično pitam za prve utiske, ali pošto vi ovde u ovoj kući živite 26 godina, prvi utisci su bili odavno. Dobro, da sumiramo. Koliko kvadrata ima ova kuća? 98 kvadrata. A ovde imate pored i plac? Da, tako već je. Već imate baštu? Imamo. Šta gajite tu? Pa razno povrće, imamo malo i voća i tako. Dobro, znači još jednom da sumiramo, možda bismo mogli da tražimo malo veću kuću? Mogli i bismo. I sa malo većim placem. Mogli jel bismo, tako? Da. Dobro, ništa, mi smo vam našli dve divne kuće i hoćemo da krenemo polako prema može. Njima. Može. Ajde.
Kuća broj 2 je nova i ima zajedničko dvorište. Odmah je spremna za useljenje i cena joj je na samom vrhu budžeta i iznosi 1.200.000 dinara. Ovo je kuća broj 2. Dakle, kao što vidite, lepa je, sređena, pogled je prelep. Ono što je kod ove kuće, kako da ga nazovemo, minus, jeste što ima jednu sobu manje nego vaša kuća i što ima zajedničko dvorište. Ali vidjet ćete kad uđete unutra, potpuno je sređena. I sad da čujem vas, Ivana. Pa na prvi pogled stvarno kuća izgleda spolja lepo, ali nama prosto treba da imamo sobstveno dvorište. Ovdje bismo morali da delimo sa vlasnikom kuće. I jedna soba manje. Jeste da možda ne treba nikakvo ulaganje u kuću, ali mislim da to nije ono što nam možda trenutno treba. Što kaže Bobo? Ja se slažem sa Ivanom. U suštini da li možeš da se ne složiš? Dobro, znači slažete se, ali ajde da vam pokažem kuću iznutra. Stvarno je prelepo, možda se predomislite. Može? Hajde. Ajde, ovuda. Unutrašnjost i spoljašnjost su potpuno sređeni. Međutim, raspored prostorija nije idealan za našu porodicu. Iako se sa ovog placa pruža predivan pogled na krajolik, kuća je poprilično udaljena od centra mesta. Dobro, obišli smo kuću da čujem kako vam se dopada. Hoće Bobo. Kuća je dosta lepa i moderna. Nedostaje možda jedna spavaća soba. Ili od ove velike spavaće sobe možda bi moglo da se od jedne da se naprave dvije manje. I to bilo moguće? Bilo bi, ali bi troškovi bili dosta veliki po mojoj proceni. Možda je mana što ima dosta malo placa. Dobro. Znači to vam ne igra. Vi biste željeli svakako da imate baštu. Ovdje nemamo plac. Dvorište nije naše, nego bismo delili sa vlasnikom kuće. A opet s druge strane pogledate i sve je prelepo. Dakle, nema osim toga što biste eventualno, ako se odlučite za ovu kuću, pregrađivali. Da. Nema nikakvih ulaganja. Ova kuća ima ovu sobu, spavaću i još jednu. I vidjeli smo, to je namenska soba za proslave. Tako je. Kako vam se čini taj raspored? Kako vam se čini u stvari ta treća soba? Ta treća soba je po meni baš namijenjena za ta slavlja. Jel vi pravite proslave? Pa pravimo jednom godišnje slavu i možda još nešto kad se desi. Što znači nije vam potrebna prostorija tokom cijele godine. A šta bi moglo da bude u njoj? Mislim, pa, jel bi mogla bude dečija soba? Pa za početak možda neka mala, ali kasnije bi možda trebala neka veća kad deca porastu i tako. Ne znam da bi ovaj prostor mogli da iskoristimo jer je nekako nezgodna za postavljanje nekog većeg kreveta jer je baš namenski napravljena za slavlja. A vrata između spavaće i ove trpezarije, da je nazovemo trpezarija? I to su neka rolo vrata, ni to nam nešto nije praktično. Jel bi to bio zid ili vrata ili... Pa možda zid bi bilo praktičnije. Dobro ljudi, imate temu za razmišljanje svakako, ali evo možete malo da razmislite i dok se šetamo ka kući broj 3. Jel može? Može. Izvolite. O lepotama i mogućnostima koje pruža ovaj kraj popričali smo i sa predsjednikom mesne zajednice. A sa nama i Boban Miletić, predsjednik mesne zajednice. Možete li nam malo predstaviti ovo divno selo? Naše selo Godačice se nalazi na obrancima Gledičkih planina. Ima 1000 stanovnika, 300 aktivnih domaćinstava. Stanovništvo se bavi pretežno poljoprivredom. Mada imamo dosta stanovnika koji su otišli u inostranstvo. To nam je sad problem, deca tih ljudi što se na stranstvu se ne vraćaju u selo. Zato nam je dobrodošlo ovako potezi kao što je ova porodica Bobo sa svojom suprugom uradili, vratili se u selo. A imaju li ih još možda? Ili pa su oni ima, prvi? Oni su prvi za sad. Ova je mera dobra, samo da se nastavi dalje. Ima velike interesovanja. Dolazići u ovo selo vidjeli smo da su putevi loši, to jeste zaista veliki problem. Putevi su nam u katastrofalnom stanju. Svi lokalni putovi, opština ulaže, ali to je nedovoljno. Mi imamo mrežu od 15 km lokalnih puteva u selu. To je za jednu opštinu mnogo da održava, da asfaltira. Drugi je problem obilne kiše kad padnu. Onda nam taj put upropasti još gore. Blato, pa onda mi šta radimo, opština pošalje mašine, svake godine radimo jedno isto. Naše selo mnogo lepo, na lepom mjestu, imali bi uslove za seoski turizam. Da, jasno. Ali ko će da dođe, da za auto 15-20.000 evra i da ga krpa po seoskom putu, loše, to je mnogo veliki problem našem selu. Jasno. A imali bi šta ljudi da vide, klimu imamo umerenu, nisu leta mnogo vruća, nisu zime mnogo hladne. Imamo eto te rečice, ima ta
pastrm, rečna riba koja je zdrava, nezagađena. Znači, sredina je totalno nezagađena. Mi nemamo ovdje ni jedan proizvodni pogon da bi pravio neku buku, da bi zagađivo okolinu. Znači. A dobro, znači potencijala ima, ali ima i posla. Ali mnogo posla ima i ulaganja. Hvala vam svakako na razgovor. Hvala vam. Posljednja kuća koju danas gledamo ima veću okućnicu, ali nije u tako dobrom stanju kao prethodne. Nalazi se na lokaciji sa prelepim vidikovcem, sa kojeg se pruža pogled na okolni kraj. Cena od 1.000.000 dinara možda bi mogla da bude i dodatna motivacija za naš mladi par. Ovo nam je posljednja kuća za danas, ljudi. Dakle, 100 kvadrata i ima plac od 30 ari, jedino što je plac preko puta. I sad me zanima kako vam se dopada na prvi pogled i kako vam se sviđa lokacija? Pa po lokaciji mislim da je više malo udaljena, mogla bi da bude malo bliže. Šta znam? Centru, je li tako? Da. Ali pogled je prelep. Ivana, šta kažeš? Pa jeste, pogled je stvarno, da kažem, savršen. Ali jeste da bi nam odgovaralo da je malo bliže glavnom putu. Što se tiče placa, mislim da nam je mali, da bi nam odgovaralo da je možda neka kvadratura malo veća. A kuća na prvi pogled, rekao bih da tu ima baš dosta da se ulaže i da se radi. Šta kažeš ti? Mislim isto tako da bi možda moglo da se ulaži još dosta u nju. A to vam trenutno ne odgovara? Ne odgovara, pa, i da. Ne baš. Znate što ja predlažem da uđemo da pogledamo iznutra pa ćemo pričati još? Može. Može, dobro. Izvolite. Iako ima veći plac od prethodne, ova kuća zahteva obnovu i ulaganje, a Ivana i Borislav voljeli bi da se usele što pre i ne izdvajaju dodatna sredstva za renoviranje. To je to za danas. Sve ste videli, ajde samo da čujem utiske ove posljednje kuće. Pa ova kuća što se tiče kvadrature, slična je kvadraturi onoj koju smo vidjeli malo pre i ovoj našoj. S tim što je onako, rekla bih da je malo starija gradnja, da bi tu moralo dosta da se ulaže. Vi biste želeli moderniju kuću. Da, naravno. I da se što pre uselimo. Logično. Da. Bobo? Ja isto tako mislim da bi bilo poželjno da je malo još u nekoj situaciji. Treba dosta da se uloži, mi nećemo možda imati sredstava za to. I da je malo veće i da je malo bliže. Da, i da je malo bliže. Dobro, a šta biste radili konkretno u slučaju da se odlučite za ovu kuću? Pa možda malo vrata, prozore, stolariju tu, možda podove. Farbali malo ili menjali? Menjali. Podovi? Da, podovi bi se menjali? I podovi, i zidovi. Zidovi malo da se usavrše. Evo šef kaže, boga mi, podovi, i zidovi. Dobro, sve. Stvarno, sve. Znači ima posla. Ima i koštanja, dosta i koštanja. Po našoj proceni. Tako. Dobro, ljudi, pokazali smo, eto, prvu znate, pošto je vaša. Videli ste još dve kuće, ja vas sada ostavljam, a vi se lepo preračunajte, dogovorite, pa se uskoro vidimo. Može? Može. Zdravo. Zdravo. Uvereni smo da i vi imate svog favorita između ove tri kuće koje smo danas pogledali za Ivanu i Borislava. Pa da se podsjetimo kakav je izbor pred našim bračnim parom. Prva kuća je ona u kojoj već žive Ivana i Boba sa njegovim roditeljima. Nedostaje joj još jedna soba da bi bilo dovoljno mesta za sve kada dečaci porastu. Druga kuća je nova i ne zahteva ulaganja, ali nema dobar raspored i deli dvorište sa komšijama. Treća kuća ima veliki plac, ali je stara i potrebno je dodatno investiranje u obnovu stolarije i podova. O našoj porodici razgovarali smo i sa Čika Perkom, njihovim dugogodišnjim prijateljem i vlasnikom kuće u kojoj žive. Čika Perko, kako poznajete vi našu današnju porodicu? Pa slušajte ovako, naše lude 90. godine, znate kakve su bile. Oni su došli iz Hrvatske. I bili su kod jednog naše komšije jedno, pa, nekoliko mjeseci. I to ovaj moj brat koji je njima danas kum. U stvari njegov sin je kum ovoj porodici. Kaže mi, daj im, kaže bre, Perko, kaže, u kuću. Nek stanuju, mislim, hoćete ti platiti. A vama je bila prazna kuća u tom prazna momentu, kuća, tako? Prazna kuća, ovdje i tako to. Ja, ajde, rekao, dovedi da vidim kakvi su. Znaš, i kako su vam se činili? I suga kao duša, ekstra ljudi. I oni su u vašoj kući više od 20 godina, da bo, tako? Da, 25. 25. Za to vreme im dinar nisam uzeo, vidio sam su dobri. Ne mogu krivo da kažem, pomagali su. Ali dobro, to je nesvakidašnji potez da prosto vi ustupite svoju kuću nekome. Takvi smo mi šumadinci. Ima kod nas ima takvih dobri ljudi danas, ima, da. Ima, ima. Pogotovo što su oni, svidjeli su mi se na prvi pogled. Fini, normalni ljudi, unesrećeni, nema, mislim. I sad ja imam pitanje za vas, ali biste vi prodavali kuću? Da, njima da.
Mi sad znamo, tu je i plac i ta kuća je velika i to sigurno ima neku svoju cenu, ali ja mislim oni se boje da oni bi se iselili, a možda i ne bi ako biste nam vi izašli u susret. I sad evo došla sam da vas pitam da li biste nam izašli u susret sa cenom. Obavezno. Hteli biste? 100%. Svaka vam čast. Evo ruka. Hvala. I vama. Čika Perko je zbog porodice za koju se tokom svih ovih godina vezao, pristao da smanji procenjenu cenu svoje kuće i prodaje našem paru za iznos budžeta koji je predviđen Ministarstvom za brigu o selu. Divan gest velikog čoveka. Vreme je da se donese odluka i izabere novi dom. Što se tiče prve kuće, njoj nedostaje još možda poneka prostorija. Druga je sa mnogo ulaganja, tako da nemamo dovoljno sredstava za ostalo. A što se tiče druge kuće, ona stvarno izgleda dobro, nema nikakva ulaganja. Jedino što se meni ne dopada je što nemamo dovoljno placa. Dvorište bi morali da delimo sa gazdom. A što se tiče one prostorije, ona nam nema trenutno neko iskorišćenje. Da, ona prostorija za slavlja. Da. Za slavlja, da. Mislim da tu nešto ne bi mogli baš dobro da iskoristimo. Nama bi više odgovarala prostorija, još jedna da je to soba, na primjer, a ne da je sala ili tako nešto. Da. A pritom mislim da nam je i lokacijski nije to, zato što nam je daleko i od glavnog puta i od svega. Da. A treća kuća, šta misliš o njoj? Pa iskreno, ona mi se najmanje dopala od svega što smo do sada videli, jer dosta bi tu otišlo vremena za renoviranje, jer bismo morali da radimo i podove i zidove, verovatno i stolariju. Mislim da nam u ovom trenutku to nije najbolja opcija. Jeste, u pravu si. Još plus što imamo dvoje dece male. Da. Kod ove treće kuće postoji plac koji isto nije tu, ali je preko puta, što nama baš i nije. Da, i dosta je manji. Dosta je manji, a i ona je delimično udaljena isto od ove druge, od naše tek prve. Tu je još jedno pitanje što se tiče prve kuće. Ona se nalazi na najvećem placu od svih ovih do sad pomenutih. Pitanje je da li će vlasnik kuće da se složi sa budžetom kojom mi smo dobili. Mnogo nedoumica za Ivanu i Boba. Stiže i Marija sa dobrim vestima i iznenađenjem za naš par. Kako ste ljudi? Evo, dobro. Evo, dobro. Jeste se dogovorili? Pa jesmo. Je li bilo teško? Je li bilo nedoumica? Je li isto razmišljate? Pričajte mi malo. Pa, bilo je malo nedoumica, ali u suštini nas dvoje isto razmišljamo. Isto razmišljate, što jeste logično negde. Da. I? Znaš da, meni se nešto, ja sam nekako stekla utisak da ste na neki način vi već našli svoj dom i da iako odlazite, odnosno ako ste odlučili da odete iz svoje kuće, da to nerado činite. Pa da, u pravu ste. Jesam? Da. To se nekako slutilo kroz celu emisiju, ali ako se desi da prosto ne možete da kupite ovu kuću i ne postignete dogovor, šta ćete da radite? Pa probat ćemo da se odlučimo za kuću broj 2. Mislim da ćemo se na kraju ipak nekako možda uklopiti, jer ona je stvarno u dobrom stanju, bez nekih ulaganja. E sad jedino ona jedna prostorija koja je sporna, ali vidjet ćemo. Ali kako ste tužni dok pričate o toj drugoj kući koja nije vaša kuća, ljudi. Dobro. Ne želim, namerno sam pitala da li imate neke druge odluke, ali ne želim više da vas držim u neizvesnosti. Mi smo pričali sa vlasnikom vaše kuće, sa Čika Perkom, i on kaže da će se potpuno složiti sa tom svotom koju vi imate. Tako da ostajete u vašoj kući. Mnogo mi je drago zbog vas. U stvari, vi ste i pre ove emisije imali svoj dom, sad je u stvari samo izvanično vaš. Mnogo mi je drago i ostavljam vas da se radujete zajedno i vidimo se sljedeći put kada zvanično dobijete ključeve od svoje kuće. Vidimo se. Sve najbolje. Prijava ovog para pristigla je u Ministarstvo za brigu o selu, koje je obezbedilo u okviru vlade Srbije velika sredstva za kupovinu napuštenih seoskih kuća. Nakon provera o imovinskoj legalnosti objekata i svih drugih pravnih okvira, doneto je rešenje da ova porodica ispunjava uslove da dobije sredstva za kupovinu izabrane kuće.
I jedan od najlepših i najemotivnijih momenta u ovoj našoj emisiji sa nama gospodin Kostov i on će vam ispred Ministarstva za brigu o selu uručiti ključeve vašeg novog doma. Izvolite, gospodine Kostov. Dobar dan i poštovanje, dragi prijatelji. Velika mi je čast i zadovoljstvo da u ime ministra za brigu o selu Milana Krkobabića da vam uručim ove ključeve i da vam poželim puno sreće u ovoj prelepoj kući, mislim najlepšoj do sada koju sam ja video u ovom serijalu. Jel dopuštate, Borislave, da Ivani predam ključeve? Dopuštam, naravno. S obzirom, da li je i kod vas ona tu porodice? Jeste, hvala Bogu. Ivana, izvolite. Pa, hvala, evo. Nek vam je sa srećom. Hvala. I vama želim puno sreće. I evo, da ovde u ovu svesku upisujete sve lepe trenutke i nadam se poslovne uspehe koje ćete imati u kući i okućnici. Evo, izvolite. Hvala. Ja još uvek ne verujem Ovom prilikom bi se zahvalila Ministarstvu za brigu o selu. Ovo je stvarno jedna divna stvar, ja prosto još uvek ne verujem. Tako da smo stvarno presrećni i hvala svima. Čestitam vam. Hvala. I svako dobro. Pozdravite, poljubite dečicu. Hvala vam. I širite ovu ideju da još ljudi konkuriše, jer će biti još novih kuća. Hoćemo. Hvala vam. Hvala i vama, sve najlepše. Da bi Ivana i Borislav imali siguran profit u njihovom starom novom domaćinstvu, potražili smo mišljenje stručnjaka koji naše parove kroz ovaj serijal ohrabruju svojim savetima iz oblasti poljoprivrede. Ima nekoliko mogućnosti čime da se bavite. Jedna, na primjer, da uzgajate borovnicu ili jagodu ili neko drugo povrće, ali koje se uzgaja u sudovima. Bez obzira šta uzgajali, bez vode taj posao bit će problematičan. Da li ćete vi bušiti i tražiti vodu pobijanjem cevi, jer potok koji ima iza kuće je problematičan. Verovatno već vidim da je suv. U modi je sada borovnica i jagoda. Jagoda brže donosi prihod nego borovnica, ali kaže, odluka je vaša. Morate znati kome ćete to prodati. Za sada sve što se rukom bere, ima prođu, jer nema radne snage. Dakle, tu ne možete napraviti grešku, prostor lep, sve je poručeno, samo to da prenesete vašoj ženi, ona će donositi odluku. I ova kuća, i ova zemlja, i baštu, verovatno uređuje ona. Ali ti, očan i moćan, ćeš to izdržati sve. Da li bi postojala opcija sa plastenikom u bašti da se malo dodatno to ubrza proizvodnja paradajza, paprike i tako toga? To bi bilo dobro, ali nemojte koristiti ovaj plastenik kako bilo napravljen. Mora biti pravilno napravljen plastenik da kad uđete u njega da nemate problem. Plastenik bi vas osigurao od nepovoljnog uticaja spoljne sredine. Vidim da nanosite stajnjaka tu i što je najvažnije, imamo rešen problem zaštite u plasteniku i mimo plastenika na otvorom prostoru. Imamo sada rešenje organske proizvodnje koju vi tako zovete. Dakle, mi treba ovdje da uradimo tako pravilno da drugi seljani od vas gledaju kako to treba da izgleda. Dakle, bašto i dalje, ali to mora biti tako urađeno da bude uzor svima, zalogaj mora biti lek. Mora. Možeš li to? Moram i mogu. Naravno da mogu. Hvala vam. Usrećili smo još jednu porodicu kojoj smo predali ključeve njihovog doma. Misija je i ovog puta uspešno obavljena. Ivana, Borislav i njihovo dvoje dece ostaju da žive u Godačici, u kući koju od sada slobodno mogu da zovu svojom. A nekoliko meseci kasnije put nas ponovo vodi u Kraljevo, grad na tri reke koji je i sedište Raškog okruga. Budući da je naša Marija od puta ogladnela, rešili smo da svratimo do najstarije kraljevačke kafane u samom centru i probamo čuvene kraljevačke mazalice o kojima smo toliko slušali. Ovo ukusno i jednostavno jelo nastalo je pre 40 godina u nekadašnjem Densingu u Kraljevu. Mleveno meso se namaže na krišku hleba i prepeče na roštilju. Savršeno! Evo,
nas u centru Kraljeva. Ovo jutro je mnogo lepo počelo u kafani Pariz, je li tako? To je vaša najstarija kafana i jeli smo mazalice. I sada smo hteli da nam vi malo ispričate o tome, naravno, žiča i studenica, obeležja ovog kraja. Ali ovaj kraj, odnosno Kraljevo, nudi još mnogo toga. Počeo od ovih starih lokala, vaših specijaliteta, a boga mi i ovde mogu da se radi adrenalinski sportovi, je li tako? Pored mazalica koje ste probali, niste uspeli možda da probate kraljevački sir i kajmak, kraljevačku rakiju, to ćete kasnije i tih specijaliteta naši. Grad Kraljevo je poznat po širokom kružnom gradskom trgu iz koga kreću ulice koje se seku pod pravim uglom i predstavlja jednu pravu pešačku oazu koja je zatvorena za saobraćaj u kojoj se nalazi veliki broj hotela, restorana, kafića, poslastičarnica. Kraljevo je okruženo brojnim planinama, izdvojila bih Goč, koja je jedna fabrika kiseonika, najšumovitija planina u Srbiji, na kojoj se nalazi preko 150 izvora pijaće vode i 40% flore. Pored Goča tu je i planina Stolovi, koja je idealna za duge šetnje. U tim dugim šetnjama naići ćete na krdo divljih konja, kao i polja posuta narcisima. Predivno. Planina Stolovi je idealna za sve ljubitelje adrenalinskog turizma jer ima idealne vetrove i struje koje su pogodne za paraglajding. Zatim tu možete voziti džipove, kvadove ili prosto uživati u nekim šetnjama našim markiranim stazama. Za one nešto hrabrije imamo i rafting ibrom. Aha, znači tu idu najhrabriji, jel tako? Da, rafting ibrom, zatim zip line. Imamo i jahanje konja za one nešto mirnije, streličarstvo, ali za one baš mirnije ili zbog porodice sa decom, neke starije, preporučila bih odmor u nekim od seoskih domaćinstava u mesto Rudno i u mesto Lopatnica. Mesto Rudno, to je mesto koje se nalazi na obroncima Golije, to je naša vazdušna banja koja je idealna za plućne bolesnike. I tu možete uživati također u dugim šetnjama, jahanju konja, u meandrima reke Brevine u kojoj možete uloviti planinske rakove, zatim uživati u vodopadu reke Izubre, u poljima posuta borovnicama, divljim jagodama i naravno uz taj ruđanski sir, kajmak, njihove specijalitete. Sve će to učiniti vaš boravak na Rudnu nezaboravnim. Možete uživati i u Lopatnici, koja se nalazi u kanjonu, jedne od najčistijih reka u Srbiji, koja je bogata i termalnim i mineralnim vodama. Mene na kraju ovog razgovora interesuje jedna stvar. Kako neko ko, na primjer, sedne u Pariz i pojede tonu mazalica, može, pa onda krene taj adrenalin od tog mlevenog mesa, kako da ja sada da potrošim tu svoju energiju? Šta je vaša preporuka? Naša preporuka, osim pešačanja, paraglajdinga, je da idemo na veseli spust. Veseli spust? Da, na rafting Ibrom i veseli spust. Jel na ovu stranu Ibr? Možemo ovamo? Ovamo, dobro. Izvolite. Ibar u pesmi nikako da stane, dok naša Marija juri i žuri na sastanak sa Ivanom i Borislavom, koji je strpljivo čekaju pored reke. Ćao, ljudi! Izvinite što kasnimo, gospodin Aca je vozio najbrže što može, ali nas dugo čekate. Pa evo, em što te čekamo šest meseci, evo i sad kasniš pola sata. Pa kako sad, to nismo se ni zagrlili, a ti veni ali već ipak, da me čekaš šest meseci. Ipak, dobro došla ti nama. Hvala, zdravo. Dobro došla. E, ali imam opravdanje zašto kasnim. Zato što vam spremam neko iznenađenje tamo kod kuće. Naravno, ne smete da znate o čemu je reč, a za to vreme će gospodin Aca da nas vozi na ovom čamcu. Ovo zove veseli spust, je li tako? Da, veseli spust. Najveseliji. Najveseliji? Da. U redu. Verujem da ću saznati u toku vožnje zašto je najveseliji. Pa mislim da hoćeš. Vesela družina, predvođena profesionalcem Aleksandrom, se ohrabrila na spust Ibrom. Tu je i zaštitna oprema, da bi sve bilo po propisima. Srećom, u ovo doba godine Ibar je miran, pa nema bojazni od prevrtanja čamca. Po 33. put Veseli spust se organizuje u Kraljevu i to je najstarija manifestacija. Nama je jako drago kada čujemo sve druge da se hvale, oni koji su učili od nas, a mi smo stariji od njih nekoliko decenija. Ali drago nam je što su i oni uspeli da naprave i postoje raznorazne regate, ali ni jedna kao što je Veseli spust. Već 33 godine entuzijasti i svi oni koji vole Ibar pokušavaju da
od veselog spusta naprave manifestaciju koja ima dušu. Ona je na neki način već ima, ali hoćemo da je zadržimo. Nismo je komercijalizovali, nismo napravili 15, 20.000, 30.000 ljudi, mada smo 90. neke godine imali 20.000 ljudi na reci. Sve smo to uradili iz jednog razloga. Kada komercijalizujete, onda ulazite u problem sigurnosti, a nama je najbitnije da su svi naši učesnici bezbedni. I bar se peni, a ti sa mnom kreni, a ti sa mnom kreni na veseli spust. Ovde su svi dobrodošli, bez obzira na iskustvo, jer može se učestvovati na najneobičnijim vrstama plovila koje možete da zamislite. Plavovi su raznorazni, prave se od stiropora, od drveta, od svega onoga što narodu padne na pamet. Na njima se okreću jagnjići, prasići, roštilje tu. Tako da je to nešto prelepo i očekujem da ću putem vaše televizije da svi to vide. Da ove godine budemo najuspešniji, da ih dođe najviše, ali svi oni koji znaju da se naoružaju lepim raspoloženjem, oni koji znaju da se smeju, da pevaju, da igraju, da se druže, da uživaju i da jednostavno shvate kako je lepo biti u Kraljevu, kako je lepo biti na veselom spustu. Veseli spust, naduvaj čamac, popni se na pramac, danas je najgru, saobraćaj gust. Sada moram malo ovde da zaveslam, zato što ulazim u problem. Kakav problem? Samo pa problem je, ulazim u brzak. Pa rekli ste nema problema, sve bezbedno. Pa nema, ali... Što nam sad radite? Kada? Opa, opa, neće, opa. Neće, sad će da malo da, samo malo će da zakoči ono ovde, pa ću ja da povučem. E, malo ćete samo lepo da prodišete. U problemu smo. Ne, sada smo problem savladali. E, ne. Evo, prolazimo. E, to je draži Ibar. Bitno je samo da ste opušteni, da verujete u sebe, da se opustite. Ibar, sve one koji znaju da ga poštuju i da ga vole, i Ibar zna da poštuju i da voli njih. I nikada neće da vam napravi problem. Evo je zmija nam ušla. Šta smo ono rekli da Ibar miran u ovo doba godine? Kako li je kad je nemiran? Ljudi, ja sam cela mokra! To je vodena zmija koja nije otrovna, ona malo izaziva strah od ljudi koji se plaše, ali oni koji vole ekologiju, koji vole prirodu, zmiju je lepo i videti, ona daje sreću. Mora da znate da je zmija nešto što daje ljudima snagu koji nemaju strah. Vodena zmija uopšte nije opasna. Deca Kraljeva se igraju s vodenim zmijama. Iskren da budem, Marija, ti si kriva za sve. A što ja? Zato što si kasnila. Pa morao sam skuterom da dođem, ne, da te uzmem. Aco, morali smo da jurimo, morali smo sve da radimo. Mislim, strašno. Ne, ali ja vam kažem, dajte ja da vozim, brže ćemo, vi kažete ne. 17. jula, budeš li kasnila na veseli spust? Pa ne, ja ću 15. da budem, na moj rođendan počinje. Ste rekli, 15. sam ovde. Ali iskren da budem, nije se baš toliko uplašila. Jer nije shvatila ko nam je gost. E sad ovde ćemo, ako odemo dole, nije problem. Šta da radimo? Onda imamo stalaću, možemo da stanemo sigurno, tamo je bezbedno. Možemo i da skačemo, da plivamo. Mi smo mokri pa sad. Idemo što bliže da nas ne bi odvela. Nemoj da se plašiš grana, moram da probam da ga ovde umotam. Okay. Opa, opa. Odnamo, opa! Ne mrzaj. Boga mi! Ne znam pošto. Ne mrdam. Ne mrdam. Šta će sada ovde biti? Sad i ako padnim, boli me ubo. Napala na zmija i mokri smo, drži. Drži samo to. Evo, držim, držim. Nismo ni sumnjali u Acine kajakaške sposobnosti. Svi su izašli zdravi i čitavi na obalu, ali bogatiji za novu avanturu. Putujemo kroz predivan pejzaž okoline Kraljeva, ka Rakiji, malom i skrivenom zaseoku sela Gledić. Ovo mesto čuva tajnu posebne rakije, po kojoj je nadaleko poznato. Posle nesvakidašnje ibarske avanture, izgleda da bi našem paru prijala čašica domaće šljivovice. Dobro je bilo, adrenalin onako puca. Kako vam se čini? Pa bilo je onako na trenutke da se uplašiš, ali je bilo stvarno predivno iskustvo. Dobro, ja sad znam da vi hoćete da napravite poklon jednom posebnom čoveku i da hoćete da kupite rakiju. Ja sam vas dovela ovde na imanje rakija, zato što se ovde pravi jedna čudesna posebna rakija od posebne sorte šljive. I sad smo mi došli ovde
Izvolite, izvolite, slobodno. Uđite, pogledajte kako je lepo. Raj na zemlji. Evo nam ga i domaćin. Dobar dan, domaćine. Dobar dan, domaćine. Dobar dan. Dobar dan. Mi došli malo kod vas. Dobrodošli u zaseok Rakija. Dobrodošli na gazdinstvo Veljović Đusić. Moje poštovanje. Moje poštovanje. Drago mi je što ste kod nas. Nadam se da će lepo da se provedete. Po čemu je vaša rakija posebna? Vaša šljiva, tako sam čula. Pa za šljivu kažu da je od autohtonih sorti i mi negujemo autohtone sorte, posebno crvenu ranku. I na neki način zadnjih 10-15 godina vratili smo je na velika vrata. Mi je zovemo kraljica šljiva. Mm-hmm. Jedna u hiljadu i sigurno ćete prepoznati ako probate rakiju od crvene ranke, mm-hmm, da je to prava, pitka, dobra rakija. Sad ćemo je naravno, nadam se, i probati. Dobro, vama ovdje često dolaze gosti, jel tako, na gazdinstvo? Da, probaju, mi imamo seosko turističko gazdinstvo i bili su nam od Japana preko Amerike, iz Europe naravno, iz Poljske, Rusi su nam bili. Nekako svi su oduševljeni jer ovdje vide pravi ambijent Šumadije. Čuli smo da vezano za ovo vaše imanje postoje neke zanimljive priče i tokom istorije, a i iz skorije istorije, kako da kažem, ljubavne, u stvari vaša priča. Jel možemo da čujemo? Kad sam ja došao u rakiju, kad sam upoznao Draganu, pitanje je bilo da li sam više volao rakiju ili Draganu. Rakiju kao rakiju, a ovo je zaseok rakija. Mm-hmm. I naravno, tada je moja supruga, kad me dovela ovdje, ispričala jednu priču u koju sam se ja zaljubio. Sve je onda krenulo u pravom smeru. Na neki način želimo da predstavimo svima gazdinstvo koje traje preko 4 generacije. I eto ja koji sam bio državni službenik preko 32 godine aktivno, sada, kako da kažem, penzioner, možda zato i pustio i bradu da izgleda malo starije, ali sam se posvetio maksimalno prirodi i posvetio rakiji. Želim rakiju da vratim i naše autohtone sorte šljiva da vratim na mjesto koje zaslužuje. Da se, mm-hmm, o njima priča pozitivno, odnosno da se njima priča u nekom lepom svetlu, a ne u nekim negativnim konotacijama, nego jednostavno uživanje i ograničeno, odnosno vrlo specifično kvalitetom i bukeom naše rakije. Dobro, nama treba poklon za jednog posebnog čoveka i ja sam evo ponela ambalažu da nam prodate rakiju. Jel može? Naravno, bit će mi čast ako mogu da napunim ovu čuturu sa vrhunskom rakijom iz zaseoka rakije. Dobro, mi sada jedva čekamo da malo obiđemo ovo vaše gazdinstvo. Prelepo, jel možete da nam pokažete gde se proizvodi rakija? Naravno, izvolite. Hvala lepo. I još jednom dobrodošli. Hvala lepo. Ponosni domaćin nas provodi po imanju i pokazuje nam bakarni kazan u kom nastaje čuvena rakija iz rakije. Tu je sala za proslave i mnogi drugi sadržaji koji garantuju lep odmor i dobar provod. Punog srca napuštamo ovo imanje i obećavamo gazda Dejanu da ćemo ponovo doći. Kroz bukove šume približavamo se manastiru Zgodačica, osnovanom 1970. godine na imanju porodice Ćirović. Dočekuje nas protosinđel Stefan, koji dobro poznaje Ivanu i Borislava. Čuli smo da ovaj jedinstveni manastir ima neobičnu priču o svom nastanku i radoznali smo da saznamo nešto više o tome. Oče, gde se mi ovo nalazimo i možete li nam ispričati priču ovog lepog mesta? Nalazimo se u selu Godačica, manastir je Zgodačica, a inače je hram posvećen svetom velikom učeniku Dimitriju. To su dva brata i dve sestre koji su svi kao deca otišli u manastir i na svojoj očevini i delovini su podigli manastir. Uh-huh. Samo oni nisu otišli ovdje prvo. Prvo je otišla mati Serafima u manastir Ljubostinju kod Trstenika 42. godine. Otac Savo 42. godine odlazi u manastir Žiču. Tad je manastir Žiča bio muški manastir. Tako da su roditelji ovdje ostali sami od 50. godine do 68. Kasnije, kad su već roditelji ostarili, onemoćali, htjeli su da prodaju imovinu, da prodaju na četiri manastira, Žiču, Ljubostinju, Voljavču i Raletinac. Vladika Vasilije, tadašnji Žički, im je rekao, to ako date, prodate, daćete u Besinje, mi ćemo tu da pravimo manastir. Tako da, eto, od 68. je početo da se gradi. Mm-hmm. I šta je bila njihova krsna slava, to je Sveti velikomučenik Dimitrije, crkva je posjećena tako od 70. godine zvanično sva imovina pokretna i nepokretna prepisana na Srpskoj pravoslavnoj crkvi, eparhiji Žičko, i od tada je to počela izgradnja manastira, tako do dana današnjeg. Dakle, 68. i do dan danas. Tako je.
Na kraju su se i roditelji zamonašili, tu su sahranjeni, tako da je cijela porodica, dva brata i dve sestre, svi su u monaštvu. Ovde je zaista lepo, priroda je divna, imate i životinje. Kako živite ovde? Pa manastir se izdržava od stočarstva, ekonomiju imamo. Poljoprivredu radimo, imamo oko 10 hektara zemlje obradljive. Eto, to je glavni od prihoda. Poseta nije nešto velika ovde, tako da to nam je glavni prihod od poljoprivrede. Ima nas pet tu, četiri monaha, jedan iskušenik. Kažete da je ovo jedinstven manastir u pravoslavlju. Jedinstven je po tome što su dva brata i dve sestre kao deca otišli u manastir i zamonašili se i svu svoju imovinu dali Srpskoj crkvi. Na kraju su se roditelji zamonašili, tako da je cela porodica u monaštvu. Tako da to nije nigde zabeleženo. Da su kao deca otišli, znači i svu imovinu svoju predali crkvi, na svom očevini i dedovi sagradili manastir. Tako da je to jedinstveno. Ima neki koji su tako u starosti odlazili, da, ali ovako kao cela porodica, ne. A u Godačici smo pripremili specijalno iznenađenje za Ivanu i Borislava. Marija ne može da dočeka domaćine da se vrate u svoj dom i nestrpljivo je izašla na ulicu da ih obraduje. Nadam se da vam je okej što smo malo napravili žurku u dvorištu. Da. Evo za useljenje. Pa hvala vam. E pa nema na čemu. Kasnije ćemo da uživamo u žurci, dođite ovamo. I sad ste vi videli šta je naše iznenađenje. Da. Ali malo da se približimo da pogledate. Da li vam se dopada i da li vam je u redu? Jeste. Jeste, super je. Ovako odavde s ove tačke gledište u redu. Super. Kad će on moći da krene sa upotrebom, jel te, u stvari? Kad ćete moći da sadite to što ste planirali ovde? Pa već, možda već i sutra. Jel da? Pa da. A šta će ovaj... Šta će se saditi ovdje? Pa od svega ćemo posaditi pomalo, i paprike, i paradajsa, i svega. Da imamo i za nas, a i za neku dalju proizvodnju i prodaju. Super je plastenik, dovoljne veličine za naš novi početak i to. Potrudit ćemo se da što više proizvedemo povrća i tako. I za nas, a i možda za neku proizvodnju. Izvolite domaćine! Upadaj, tako moja deca kažu, upadaj, ne uđi, nego upadaj. Joj. A? Odličan. Kako vam se čini? Odličan je. Šta kažeš ti, Bobo, šta si mi rekao za te mašine? Plastenik je dosta veliki u visinu, pa moći ćemo i neku mašinu kad obrađujemo unutra da iskoristimo. Aha, znači važno je to što je visok. Da, jako bitno. Da nam bude lakše. Da. Odlično. Znači ima kapaciteta, Boga mi, za biznis, a? Ima. E pa to sam želela da čujem od vas. Hvala vam. Veliki plastenik najkvalitetnije izrade omogućit će našoj porodici da uzgaja razne vrste voća i povrća po savetu stručnjaka i obezbediti zdravu ishranu i dodatni prihod kroz prodaju vrhunskih proizvoda. Nema ničeg lepšeg od dečije pesme i smeha. Slavlju su se priključili i članovi kulturno-umetničkog društva Abrašević iz Kraljeva, koji neguju tradiciju starih šumadijskih kola i običaja. A pored ove divne dece koje igraju i pevaju najlepše na svetu, imate divne komšije, prijatelje, familiju, porodicu, jer su oni danas spremili gozbu u vašu čast. Evo, stiže nam i pogača. A mi ćemo još malo da uživamo u igri i pesmi mladih ljudi iz čuveno kraljevačkog kulturno-umetničkog društva Abrašević. Da podsjetimo, prošli put kada su nam ulepšavali slavlje u jednom selu u okolini, saznali smo za problem prostorija u kojima ovo čuveno kulturno-umetničko društvo vežba, pa apelujemo na nadležne grada Kraljeva da što pre pomognu ovoj instituciji. Hoćete menjati nešto ovde? Pa u nekom
vremenu tamo, da. Šta ste planirali? Pa, možda još jednu dečju sobu. Aha. O tom potom, kako budemo stigli. Lepo, lepo. To, dobro, to su dugoročni planovi. Ovako, jel vam treba nešto? Pa... Nikako da dođemo do toga. Ajde, molim te, znači, bola sata te ispitujem šta ti treba ti nikako. Ajde. Špored neki, na primjer. Špored, dobro. Da. A šta ste imali? Čula sam da ste imali tu neku nezgodu. Pa da. To... Zimus, šta se to desilo? Procurao špored godine starosti, to. Procurao špored. Da, to tako kao da neka je bilo... peć. Jeste, da. Pa nam je cijelo vreme. Sve to bilo poplavljeno. A čekaj, vi se grejete na tu, kako ti kažeš, špored? Da, da, na taj špored. Špored za parno grejanje. Za parno grejanje, tako se zove. Pa kako ste se grejali zimus? Šta se pa, desilo? Pa uspjeli smo nekako to da popravimo za neko vrijeme i to sad tako radi, sad dok li šta, vidjet ćemo. Dobro, sad ide leto, pa vam neće pa trebati, ali šta se dešava? Morat ćemo da promenimo. Za zimu sigurno. Kako tako, morat ćemo. Znači, znamo da idu prve parice od povrća iz plastenika, jel pa tako? Da, da. To svakako znamo. Da. Dobro, mnogo vam je lepo ovde. Ajde, napravili smo krug. Ajmo malo napolje. Može. Ajde. Oj, tata, tata, tako ti ne baže, mi me tata žena mi treba. Oj, tata, tata, tako ti ne baže, mi me tata žena mi treba. Žena mi sileba, košulje pere i gleda mene. Žena mi treba, da me sileba, košulje pere i gleda mene. Još jednu flašu. Oj, deco, deco, majku vi vašu, doneste tati još jednu flašu. Džambarsko kolo, koj ne bi vola, igraj, pevaj, džambarsko kolo. Džambarsko kolo, koj ne bi vola, igraj, pevaj, džambarsko kolo. Slavlje privodimo kraju. I vreme je da se na simboličan način naša porodica oduži i njihovom dobročinitelju. Ivana i Bobo su vam mnogo zahvalni za sve, pa evo, imaju mali znak pažnje za vas. Hvala. Izvolite kaperku. O, Boga ti. A mi smo danas išli na jedno mesto posebno da ovaj, ovo vama uzmemo. Ali objasnit ću Bobu. Slava. Da, da. A rakija iz rakije u dozgu. Aha. Veljović. Da. Dobro. Izvolite. Hvala. Hvala vama. Hvala tebi, Marija. Pa sad ćemo svi da plačemo. Neću, ja neću. Vi neće. Nemam kad. Tako i treba. Čujete što čovjek kaže? Nemamo kad da plačemo. Da. Da. A dobro, ovo su sve suze radosnice. To je čovjek koji nam je mnogo pomogao. Ovo je bio trenutak, bukvalno da mu se mi zahvalimo na svemu. Do sad bilo je trenutak, on je to znao, ali ovo je bukvalno javni trenutak gdje... Da je on to zaslužio. Da on je baš zaslužio to. Sve najbolje. Sada vam kažem drugo. Hvala. Sreću i napredak. Hvala. Još makar jedno dete. Hvala. Do troje, to se valja. Hvala. Troje sreće. Tako je, tako je. Lepa Marija. Hvala. Znaš ti. Znam ja. Dobro. Ljudi, treba da se grejete sljedeće zime. Da. Pa šta ću? Naša dobra vila Marija. Čula je šta još muči ove divne ljude i sigurni smo da će dati sve od sebe da im još nekako pomogne. Jao, Bobo vidi. A, hoće moći da se kuva i da se greje? Pa moći će. Moći, super. Moći će. Tamar. Super. Pa hvala. Pa to molim bre, kad se poljube mladenci, da ste živi i zdravi i da nam javite kad, ovaj, kad bude to treći. Neću da navijam, neću da presiram. Što bi rekli moji neki bliski ljudi, vršiš pritisak, ne vršim pritisak. Mnogo mi je drago što sam vas upoznala. I nama. I nama. I ja vas ovdje ostavljam da uživate u ovom raju ovdje. Imate dobru familiju, dobru porodicu, dobre komšije. Volite se najviše na svetu.
ovo do jeseni nema potrebe, ali onda će, onda će biti preko potrebno. Da. I samo kad bude treća beba, kažete, alo Maro, stigli smo te. Ljubim vas, ćao. Ćao, vidimo se. Upoznali smo prirodne lepote Šumadije, srca Srbije i uverili se u čuveno gostoprimstvo ljudi iz ovog kraja. Pod jakim utiscima odlazimo iz doma naše divne porodice i želimo im puno ljubavi, zdravlja i sreće u budućnosti. Sad imam i metak za novi početak. Vraćam ti se rode, selo moje ravno, za ovo je srce moje kucalo davno. Kuća imanje, svima radovanje, sad imam i metak za novi početak.